Sad ne znam šta treba da vas pitam. Ova utakmica je samo još jedna u tih seriji pripremnih utakmica. Da. Ova utakmica je objavljena, zvanična utakmica. I dok je išlo onako lagano, dok su gosti vodili 15 razlike, nije bilo problema. Kada se Pirot malo približio, onda je vaš kolega, što za mene nije bitno, ali hoću da stignem do cilja. Vaš kolega počeo negoduje, jer je tu sudilo jedno dete koje još uvek ne zna da sudi i bivši košarkaš. Jedna zvanična utakmica je dobila na kraju jedan ton koji nije odgovarao nikomu. Evo, 67-67, jer gost nije teo da nastavi produžetke? Ne, dogovor je, pošto imaju devojke, imaju termin i tako dalje, nema potrebe, utakmica je ispunila svoju formu. Nama je jako teško pala u ovom trenutku i mi imamo još tri utakmice ove nedelje. Momci rade punim kapacitetom i teretanom i trening su jutro svi imali, tako da moglo je malo bolje. Napravili smo neki tehnički problem koji ćemo rešiti za sledeće utakmice. Ja sam zadovoljan, pokazali smo karakter, ekipa je vrlo korektna, protivnička. Moj kolega je trener sa puno iskustva, zna na koji način šta treba da uradi i tako dalje. Još jednom, ja sam zadovoljan, ovo je samo jedna u nizu. Dobro, ali jedno trening utakmice je na kraju zapratila da bude nešto drugo, a mi kao gledalci nismo dužni da ulaženje trenera, svađa sa sudijom i tako dalje. Nama to ne treba. Ne treba naš tehnički problem, ali ćemo to rešiti na drugi način. Mi smo pogrešili. Dobro. Bilo je puno grešati sa jednim i sa drugim stranom. Da se vratim na igru, vi ste samo u jednoj fazi koja takmičenja, odnosno treninga. Šta nedostaje još u onom finom delu? Trenutno nam nedostaje svežina koju ne možemo ni da imamo u ovoj fazi, a kažem, mi ćemo prekosno imate prepodne treninga sa njima i sutra radimo i prepodne, dva treninga i popodne i tako dalje. Četvrtak ćemo prepodne osvežiti pa igrati još jednu. Subotu igramo turnir i nedelju, tako da ovo je sve prolazna faza. Rezultat je takav kako, ja sam zadovoljan što je ekipa pokazala još jedan karakter i uspela da se vrati iz jednog minusa koji nije bio realan. Igramo bez Đonovića, igramo u nekim svojim problemima. Imate nekoliko mladih talentovnih igrača, to ne možemo sporiti, ali u ovoj takmičarskim zahtevima, pitanje koliko se oni snaći, da li će se spremiti do prvenstva? Ja mislim da ćemo spremiti, sutra je izvlačenje, znaćemo raspored, prema tome ćemo se obhoditi. Imamo još šest utakmica, ako sam dobro izbrojao, i tako nešto do kraja, tako da ćemo uspjeti da to rešimo. Hvala vam lepo, sve najbolje vam želim.